Sabe, ouvido? Sabe, tesoura? Tá sonando aqui. Tá duzando. Tá teca. Tô indo ao topo. To je nešto kad ukrasiš kad je Nova godina. Pa što ukrasiš? Pa jelku. Pa šta je jelka? Ja ne znam šta je jelka. To je nešto napravljeno drve će i zakačiš ukras kad je Nova godina. Kakve ukrase? Pa zvijezdicu, krug, lanete, bilo šta. Što smaš zakači? Drvo. Kako je to drvo? Zelenu. Jelka je koja se kiti za novu godinu. Što se možeš staviti na jelku? Možeš ukrase, poklone ispod, a kao neke male, jel to? Jelka je, kad je sad nova godina bila, ja nakitio na stol i onda uključio. Tata kaže, nemoj, hoću ti ja uključiti. Ja uključio i onda ono svjetkalo, ja isključio i onda to se ugaslo. Ja to kad počne nova godina, da se ona iznese i kiti. Ne znam kad znam žmiganja. Ti opasno dobro žmigaš. Ko te naučio da žmigaš? Ja sam sebe da sam naučio da žmigam. Kad sam bio mali, ja sam probao ovako, a ja sam ovako. Žmigava se je novo auto što se pali. Kako se on pali? Ovako i onda kad negdje skrećeš lijevo i desno, on se upali. Žmigava će kad auto treba negdje skrenuti. Onda skrene tam. Mm-hmm. To kad ovako namiguješ. Kako? Namiguješ. Pa onda si ti žmigavac, jel? Ako možeš da namiguješ. Da. Obotnica je jedne velike, duge životinje. To je nešto što ide u moru i što je ljigavo. Molim? I što je ljigavo. Pa kako ide ljigavo? Pa smi. Ko ide puž u kolač, ali samo što radi, ali samo što je u moru. Hobotnica ima puno nogu i živi u moru. Hobotnica je jedna najveća životinja. Ali ono živi u vodima, ima pet nogu, najviše nogu je volku. I volku ima nogu da može plivati. Koliko nogu? Volku. Koliko je to? Sedam. Ne, deset. Obolnica je riba koja ima šest nogu. Da bi je vidio. Da bi je tešeta. Da su nogu. Do zora, taj tetka.